subotu 7. septembra u 15 časova je kao uvek bajkerski pasulj za sve učesnike motofestivala. U 17 časova je gradski defile da ćemo se provozati našim gradom i pozivam građane da izađu na ulice, da nas bodre, da vide naše ljubimce, da ćemo obići ceo grad, znači do Krčagova, Rakinske pijace, Terazija i da ćemo doći zatim na naš gradski trg. Na našem gradskom trgu prvi put dovodimo street fightera iz Rusije, iz Moskve, koji će akrobacije na svom motoru napraviti i mislim da očekujemo veoma dobar program od njega. Posle toga kulturno-umetnički program KUD Prvi Partizan nastupaće malo da uživamo našim igrama, da prikažemo našim gostima i malo ćemo se zadržati na gradskom trgu i posle toga je planiran povratak u naš predivni veliki park. Od 18 časova i 30 minuta DJ će napraviti jedno lepo druženje krčmar gde će pustati muziku, gde ćemo se malo družiti, opustiti, a u 20 časova bit će dodela nagrada, posle toga koncert Kraljevski apartman, gde obećavaju dobru svirku, a posle njih će nastupati grupa iz Kragujevca, Rambu band, koji su stvarno poznati po festivalima gde sviraju. 8. septembra smo planirali jutarnji doručak, da se malo izdružimo, da se ispričamo, a u 9 časova je planiran na vožnja do El Paso na Zlatibor kaubojskog grada, da se malo istup prodružimo i posle toga je rastanak do sledeće godine. I mislim da će nas makar ove godine vreme poslužiti. Znate da nas uvek prati kiša. Pomerili smo program i pomerili smo i vreme. Mislim da će Bog ovog puta biti uz nas.